Halo? A čemu? Biti nešto. Koliko će biti? Če biti 12 komada? Halo? Od. A čemu? Biti nešto. Koliko će biti? Če biti 12 komada? Halo? Ok, zato kaj smo tu djeka. Da se čujemo? Ok, zato kaj smo... Kaj si u podvodnici? Pređemo na konkretne stvari. Fijem bitni zvuk ili master? Pjesme ili master? E, okej, sad samo još da vidim tu. Priča je nešto. Sad ću otvoriti na... Gdje mi je tu Twitch? Može vat se uživo. Piše da smo live. Kak se zove ekspanzija, uopće ne znam. Opening... Kniš, shadow. Opening... Sad ću eto. 101 plus 50, koliko je to? 151 packs. Ne, 150 ćemo staviti. Ko Pokemon, ne, 50. Će biti 150, hoće. Sad da se ne sramotimo, kako štancam više od 10 paketa kad kupujem? Pita da sam da shift neki kurac. Držat nešto, da, dva po stisnut brim pa nemam problem. Save. Stisili prvo to pa ćemo onda. Da, pa nećemo još, samo da... Na mjesti. Smo ozbiljni igrači. Evo, čekaj sam se. Kome ćemo šerat Arijanu kojeg nema? Bok Arijan. Pajco, pajco. Halo, si čujemo? Sad provjeram to na mobitelu sam. Halo, halo? Evo tu. Halo? Halo, halo? To je dobro. Rise of Shadows se zove. Rise of Shadows. Evo. Boston Celtics, ko će tu kapu kupio? Stari da nisu posla. Stari su posla? Ma, tak nešto je bilo da. Bila neka. A ništa, krećemo, kaj sad? Krećemo, valjda smo live. Valjda smo live, idemo vidjeti. Šta je ovo ne radi igra? O ne... Koja sramota? Jel' moguće? Ču mi restartit? Hvala. Brzo, brzo pali. Pozdrav ekipi koja je slučajno došla sa Donovog streama. Doni i dalje faca. Mi ćemo samo da otvorimo pakete. Imamo jednog pratitelja. Da smo to mi dva put. Ko će ga znati? Sam ti lijepo rekao da ne otvaraš pakete odmah prvi. Oho!
Evo rotacije, evo dasta. Pa, čak sam bio 15. Ne, odu Knightsovi. Čemo dobili dasta odmah. Što bi trebalo pokazati? Ja sam krafto Gloomstaga. Opa. Opa. I pa bit će tu još pakova. Koliko 25 paketa dobiješ? A ne, kaj 25, nema mi jebate. Dobiješ dva paka. Witchwood i ovaj. Ok, kak sad kupujemo? Još. Toliko sam često kupovao. Otvaramo sve, jel? Shop. Koliko mi da maksimalno? Kak ide ono? Ne, kak se kupuje više pakova? Nema nikoga za sad. Opa, nuk! Gdje je nuk? Srećem da se niko ne vidi, osim Slipi. A Slipi nam je to objašnjalo. Bog Slipi! Ja ne znam kada treba stisnuti, no. Vidi se da smo jadni. Vidi se da smo jadni. Stani sad. This is the only one that has. So we select this and double click on it. Double click. So here you can. Adio. Pa rekao sam. Kurac. A rekao sam ti se molim. Kaj ćemo? Čemo svih 40. 3. Ona je. Ode karijera u kurac. 154, lagali smo narod. Ču biti 15. Prvo ćemo otvoriti onu jednu. Ajmo sad, sad ozbiljno. Čemo brzo ili sporo? Epic odmah prvi, ćemo pisati sa strane Epic. Kaj nisi 154? Uzao. Nego mi je zbrajao 20 paketa kad sam imao od prije. Znači uzao sam 81 plus 50. Koliko je to? 132. Ja sam je za sveko 154. Da, da, da. Ali dobro, još će 12 bit kad se rješavi quest. Ne, 154 je kad otvorimo ostale. Aha. Kad ove koje nisu od ekspanzije. Jebi ga, moraš navući ekipu. Otvorit ćemo sve. Nećemo samo zlatno dirati. Kaj, samo epike dobivamo. Ovo je drugi ili treći epik? Treba biti jedna ići jedna. Na 132 smo počeli. Treba biti jedna legendarna. Samo legendarne. Čekaj, nije trebala biti još jedna za login, ili? Ili kad riješimo avanturu tek. Zapravo sam trebao otvoriti sve ostale ekspanzije prvo.
Jel' tako? Da, pa to sam mislio da ću prvo sve počistiti onda ovo. Nije bi se. Da ne smijem one ostale otvarati. Ili da otvorim sad. Koliko smo počeli? Na 132? Da. Znači onih 10 sam bio kaj na onom garantiranoj legendarnoj. E, otvorit ćemo sad sve ove. 132. Vidiš kaj tu imam 2, 4, 6. Ovi su svi po 1. To se potvore. Sad odmah. Ok, pa ne može. Što je legenda ili nećeš? Ma djevi. Evo, sad smo poništili piti timer. To samo mi možemo, nubavi. Zlatnog prekovičnog, može? A gled dasta. Nisam impresioniran. Ostaje u šoku što otvaramo sa stare pakete. Garantirati, može biti sve ono, zlatni common i jedan rare. Da bar garantira legendarno, onda bi ga jahali. E sada izaći iz igre, ući opet, a? Sada će ga to scimat. Dobro, šturi smo s podacima, vidimo. Tu ništa. Ovo bi mi moglo sjebat sada, moglo bi biti najlošije otvaranje ikada. Može biti na redu sad s kojim otvaramo. Pamti, svaki ovaj pak je 7 kuna. Ko zove? Kje su ovo svinjice neke? Uopće nisam vidio ostale karte. Samo. Bome me jebe. Sad će me fino izjebat. Kada te maže. Pa ti kupi pre-order. Kraj ću sve morat u suzama kraftat. Ulovaj, samo otvara jebote. Trebalo bi nazvat Blizzard i pitati. Koliko smo otvorili? 20? Prebrzo otvaram, ne stignu oni razmisliti tu legendarnu da mi daju.
Ova se sporo otvarala. Nema to veze s tim. A dupli epic, ništa. Ništa! Hoću bez ole, bre. Čekaj. Čekaj. Možda mi trebaš ti biti tu sa mnom. Daj mi neku legenda. Znači bi sretan da budu tri. Tako. Ajde ti vidiš. Taki. Taki, sad ćemo ići. Vidiš ti šta mati budala tu kupuje. Evo i psuje na streamu. Opa, dupli epic, evo nešto. Magic carpet. Si igra na novi tabli, kako kaže. Možeš od tepih da ti odleti. Sad sam već zabrinuti, 30 plus. Lijeva 3, sad će biti 30 ipak. Da. Ali smo tamo radili prijestup, znači 20. Mislim, realno kupili smo 81, jel' tak? Mhm, odnosno 80. Kad se budu žalili da je bio loš... O, pa zna se kaj igramo, igramo Huntera, jel' tak? O ne, ko je došao? Ko je došao? Jedino nije presretan. Tek na 80 počinjamo paničariti. Onda ide ono što smo ulazili. Život nušte dževi. Pencu. Sile lopatar se pokušava spojiti dva puta već. Sile lopatar, vidi ga. Nije. Ovo, ovo, ovo. Ma, to nešto. Ve. Sila lopatar. Ajde ga, di je, di je. Sila lopatar. O, pozdrav, pozdrav Slipi, jel Sandru pozdravljamo, kog ćemo pozdraviti? Arijana. Jodu maloga. Denisa, Penisa. Dobro, svi nekaj otvaraju. Koliko ima? 2 ili 3? Da jadim provjeri kako je stanje s rastom. Kako je bilo, će biti 5 biće dobro, jel? A da, tak je bilo i ona isto, tak nešto. 5 do 8, jel? Ti si bio potrepio više. Ja sam dobio više dusta, sam više pakova, torija. A on zna da ja ne igram arenice, ne... Jo, moram ući u arenu, da mi poništi. O, pa imamo još jedan pak gratis. Zato što on vidio da ja čuvam previše, ovaj zlatni me zapravo uhljebio. Još ja čuvam, povoljno već. 88, sad krećemo ono kritično. Panika, panika. Samo dvije. Morat ću igrat socijalnog huntera, jebote. Evo, tu ti je ovaj portret. Bome, a gle, taman, taman punim zlatnog, jel' tak? Isti iz portreta. To je tri. To je tri, piši kući propalo. A rekli su, kak je rekla ona matematika, tri je onaj minimum kaj ćete dobiti svi. 10 ćeš dobiti u prvih. I 40, 80, kao. Optimistično je 7. Pisat ćemo tiket Blizzardu. Evo neko je tamo. Možda ako vidje da reklamiramo kolu. Češ ti svoju. Sve zagrinjati, nećuš, ti si tužan. Ti bi za kebab neki igrao.
Trebali smo onaka red budu reklama. O ne, sad kad nas nazove. Join us! Ovo bude zlata neka legenda. Neko trolersko. Da, nije. Evo ga, sad idemo, sad otvaramo ozbiljne stvari. O ne. Možda zato što uvijek otvaram na cik-cak, možda trebam ići lijepo. Evo je zvonko na kameri. Šta se donio? Smiješ ti sa kolu? Jeste bile na košarci ovo? Da. I? Oni mislili se pratili ovu crevitu i... A ne, ne, ne. A, mali. Još, još. Ima gorivo ovo. Kad se Matejan reći. Poslala slika kada je auto urno parkiran, da mu zika, da će doći. Urno parkiran. Jumbo imp. Jaka par zrata ovome tu. Mogu jedno potrošiti. Samo gubite vrijeme. Evo vidiš. Shadow figure, to ide u pristav, tak. Znači u prvih 10 ništa, samo tu ga jadi očaj. Mi ćemo što ovo potočiti. Ja sam room neki. Ja sam neki room. Ovo nije ni za smijat se. Prodajem deck malo korišten. Adio kurac, koliko imamo? Imamo tri. Tri imamo, kaj je bila treća? Ovo je prista. A, dobro, ajde. Ajde, bar. Evo. Adio kurac. Opa, evo volio. Evo ga. Daj da nekom čestitamo. GG. Gdje je nuk tu? Nuk tu, koliko si otvorio? Znači sad imamo tri ili četiri? Četiri. 15-100 kriminal. Četiri. A ono, šest je bilo prihvatljivo, ali još dvije. Da budu. Imam četiri, ili tako? Aj, pa ne, još dvije minuta, šest je bilo, a? Da. O, još pa si 65 paketa. I ako neće biti unutra, još par. A gle, ne znam ili mi treba sa zlatno. Neću rastavljati. Užiš, nijako, da. No je zlatno nekada, to sam. Znam, ali građe bi dvije obično. Ja nisam nikad dobio dvije u paketu, ti dobio? Da. A tri? A ne tri, ne, ovdje su bilo. I to si dobio dva puta? Dva onega debela. Ovo je čuo, zlatnog obično. Da, i hasni si bio. Pazi, zlatnog je obično. Išu, da. I bilo, mislim, još jedno. Ova fellow roll, dajmo i njemu, ko je to poker pro, di je? Ja mislim, imam to onaj prinskriran. Ok, ja mislim da je bio Tyrion, da? Ja sam imao prvo običao, bio zlatni Tyrion i još nešto isto pa. Kaj znači ovom nijedan? Pa to su ove škrinje u svakoj ekspanziji davati, si skužio?
Svaka ekspanzija ima neku škrinjicu. Trežeće. E, ono bio Murlok. Murlok od šamana. Lijepa ljubica. Kaj si dobio? Kaj si dobio? Dok se ja tu zajebavam, Blizzard mi ruši. Čekaj, di nam je? Ko nas prati? Nitko? Malo čarenu je. Koliko? 4 ili 5? 4. Dobro. Gle, ovo isto jebote. Ili to on... Kako je moguće da imamo isto? Nikada sam sad ne pratio, djevali su me svi, tako loš stream. Dobro. Ostaće nam za uspomenu, ova sramota. Oko, ajmo još dvije baci. Dvije bi bilo okej. Okay. Okay. To bi bilo svaki 20, ili tako? 25. Bolje od prosjeka, to je ono što nam treba, nemam bolje od prosjeka. Ko je ona što je rekla da imaš najvećega iznad prosjeka? Ja sretan kad je više od 12. Opa, kaj ću s ovim? Ja nemam zlatno govorio, rođe ti. Sad je 50 kritičnih. Opa, imamo 4. Pozdrav Paljuhi i ekipi. Došli smo se tu sramotiti samo da otvorimo pakove. Opa, imamo za sad samo 4. Otvorili smo 131-2 je bilo. Otvorili smo legendarnu od Huntera i legendarnu od Prista, od Klasa i od Warriora. I ona neutralna kaj vuče Battle kraj je nešto u ruku, nemam pojma, neka žinska. Evo Golden, evo, ovo je najbolji pak ikada. Pak ikada. Evo, zatvorimo ovo pa se pridružimo Paljuhi da otvori, ako već nije krenuo. Golden Rare. Treba bi nam jedan legendarni sad jebote. Koliko je bilo? Samo 4. 4, da. Tek smo na pol ekspanzije. Jebi se. I sad imam tamo. Evo ti. Odi kurac. Još jedan. I tamo je još 40. Odnosno jedan će biti u areni. Giveaway. Da je Paljuha počeo otvarat, ko će čekat mene da otvori. To je 5, ovo? To je 5. Dobro, to ona nije dobro, što je poslanio previše, kako nima. Da, ona će sigrat ko biće pješak, kaj. Ne znam uopće kada ti misli. Neke povuče ili nešto zasminjeno. Ovaj. Bunga Craft, okej. Okay.
će biti? 12.000 dust. Pa ne znam, ak je bilo. Evo ga, Gepetto Joybus, to je taj. Odi u kurac, počeo si pre rano. Počeo si pre rano. To je ona prvih 10. Ja sam prvog Gepetto otvorio. A to je neka troll, to neće, to nam ne treba. Nisu baš zabrio sam da je ovo Gepetto. Ko će je pisat, on piše. Mi je pamtimo. Kako se nam oto. Ovo se može kada teka. Misliš? To na gesu bijele kad ideš. Koje hoćeš, daj mi, evo. Da ti pokažem svoj legend hardback. O ne, 8000. Malič. Kaj da stavimo? Nešto divlje. Nešto što nema niko. Ovaj. Pa će mi ljudi početi dodavati da im sredim cardback. Oho, ovak izgleda kao da je svaka zlatna. Pitam Blizzard da se ne zadane s paketima da mi daje še jednu šansu. Jednostavno ti je stable. Ne, ne znam je li accepto pizak. Ovo sam mu hirat kod njega i otvori to. Ne, ne stable, cardback taj. Gdje, došlo mu je. Pa to opet. Došlo mu je. Gdje je George na ruta, GG. Kad meni neće, nek ide drugima. Isuse Bože, Golden Archivist, Elzijana. Send picture, GG. Ništa, igrat ćemo prista. Ko me to pika? Na kameri jesmo. Murlok, bitno da mi murloke tu kraftamo neke. Kurčiće. Manes, ovo izgleda fora sigurno ga zlatni. Pa je duš vidio poslije. Ne znam. Od sad otvaram ekspanziju samo petkom. Koji što dva paka unazad? Ako mi da zlatnu legendarnu čak ću mu prosit zbog nedostatka običnih. Ali rađe bi još. Ova kornjača. Koga je sad? 5, jel da? Sjebao sam s onim uvodom. Brate mili, kupit ću za, još sad za 10 eura, nema mi jebat. 39 je ostalo. I sad će mi dati onak zadnjem paku, tak da... Pred kraj će biti. Gledaj, samo otvara. Sad će pred kraj biti još. A jučer je onaj Firebat dijelio svaki sat random iz četa, izvuče jednog 50 pakova mu dobije. Nemoj. Naravno, ja sam samo... Kao treba si sam komentirat nešto i onda ti on izlači. Izvukao nekog tamo dečka i 50 pakova mu postoji. Nemoj. I svaki sat je tak izlači. Jebeš mi još 9. Znači li imam 5? Ma 5, da. Ha, gle. Stvarno svakih. 25. Da. Zadnji. Da. Koliko je 25 puta 6? Ako bude 6.
25 puta 5 je koliko? 125 puta 6. Znači svakih 23. Šava. To je šesta. Čekaj, svaki je dobio po dva. Okay. Legendarna. Znači ima i murlok onaj. Onaj murlok je neutralni ili šaman? Isto šaman. Šesta. Evo i njemu. GG, di je? Se zalomi jedna za... Šesta. Kaj bi sad još jednu zavu. Jednu da mi da, da man da se popišem u dupe. Isuse bože, stimu me. Ali imam, ući ću još u arenu, mislim da će mi dati jednu za arenu. Pa zvuš da će to ono izleti gol, ali... Šesta. Si ti bi ušao na kraju arenu, nisi? Nisam upali. Kaj sad? Utro bi značio kako. A, sad ćeš, da, dobro. Kad dobit tiket prije, ali... Ne znam, ću dobiti tiket, sad to se ne sjećam. Možda da mi je neko stimao. Vi sad su pisali. Kako tu ti značio? 80. O, bit će za još jedan pak. Ide za još jednu arenu. Kad bi znali da igra do 12. Kaj? On je već u računu golde. Adi u ku... Kako pa nemoguće, to je bug. Ti kad skupi tebi ostalo 25 mat. Nemoguće, ne vrde ovo. Ne koliko si imao to švjeto, možda i jedan. Koliko si kupio? 132, imao sam 81, kupio sam 50. 81 i 50 je koliko? 131. I otvorili smo 132. Ali računa već. Da, pizda materina, kako me razočarao. Samo malo. Kajak mi fali win za ovih 10 golda? Kada smo rekli 6? A to je taj neki ovo. Te nosim. Pa dobro, gledaj. To smo bili svjesni. Neki prosjek, a nešto. Ti si bi ono jedno dobio 8 ili 9. Da, to je bilo baš mažnjavanje. Da, skoro ja sam dobio 6. Svaki 15 paketa skoro ispadne. Da sam dobio jedno. Da sam mislim da bi išlo, znači sam prije skrinuo dvije u par paketa. Da. Ali gle, sad bi trebali igrati. Zlatna. Čekaj, samo malo. Rekli su da mi daje random zlatnu ili svima daje zlatnu? Hm? S tim da će trebati riješiti još par questova onih. Još ovo svi dobijemo. Gle ovo, ovo se još može kupiti, Tino. Keto 3.9? Ovo ti je limited. 3.69 i arena za 10 eura. Koliko je to? 80 kuna. Moramo sutra? Nego fejbu. Kaj, tog je vagila. Ovo ga otvara isto. Utrađu 15 možda. Koliko će biti? 8, bit će biti 10 bar onda. Uuu, što rekao 12 prvi put. Mislim da imaš neke zlatne koje vjerojatno nećeš koristiti. Bit će to za stvari tekova. Sam trebao prvo pogledat kaj imam, a onda? Pa dobro. Maksimo crafting, to je bun. E sad. Neki ćeš vjetno. Imaš dva ova epika sve izdobio. A mi to, kada mi odmah znamo kaj mi fali, kužiš legendarna i legendarna. Ovo bi se čak moglo rastaviti ovo ovdje. Legendarna. Kužiš, ti zapravo namiriš ovo ovdje ima.
Od mage. A ovo je beast, ja sam mislim murlok. E, ovaj tu brim da izgleda fora zlatni. Kako da ja provjerim samo kako izgleda zlatni? Pa evo, to je svak magu, nađu i gore. Slučajno ga kraftaš i zajebeš. Evo tu ljede. A neće. A, dobro izgleda zlatni. A? Dobro. Znači, stali smo tu. Tu smo pogledali. Magica. Uj, otkaj je to? Prvi spell koji dobiješ to svaki zlatan. Turn i besplatan. E, njega zlatan vidi. Da, kraftamo. Znači, tu fali e, tu isto smanjimo. Epic i dva zma... A, zato mi prista, kaj ovaj kaže. The end of your turn, summon a friendly minion to die this game. Ovo je nešto ko Lich King skoro, nije, ne, Kono Zot, ne. A ovo je random resurrect. Znači, rogica me ne služi. Ovo bi mogu biti opasan. Tako da ja znam. Točno pravi to kad ne dobim. I napada se wild. Gledat njega sam. Palim ti ovaj. Koliko je legendan? Koliko mogu za 12.000 dobiti legendanih? 4, 5, koliko? Koliko je dobiti? 1600 podijeljeno na 12.000. Warlock mi u kućicu. A gle, znači sami fali par epika i sve legendarne. Hvala ti, Blizzard. Sve ove dani mjeseci tuge i jada. Koje smo ono dobro zlatno? Aha, ovo ne barista. Aj, imaš to da neke zrstavi zlatne, plave. Chef Nomi. Ne, ne kolače ti. Bucka. Evo ti ovo zlatno. Odoru zlatno gledaj. Kak izgleda ona ljubičasta kaj su rekli, kaj su najavljivali? Ko? Onaj ljubičasti tepih, ono kaj će svi dobit. Jel to to? A to je, aha, da, pardon, molim zanemarite ovo. Okay. Ovo tu me isto zanima kaj izgleda zlatni. Ovo tu tepih. Kak se zove jebate? Karpet. Ja bio te lijevo vrati jedan. Samo nam ću uvijek krafta da... Bolje mi je onaj tornado. I sad upišemo Golden Epic. Imam samo ovaj. Golden Rare. Znači ovo je potencijal za dust. 100. 200, 300, 400, 500, 600, 700. Znači 700 ako za krizi. I golden common. Koliko su oni pa 50? Vanis puta 5. To je 600. Znači 700 i 600 su mi moguće nekakve kombinacije u tome, a onog zlatnog jebiga. Golden. Ona bi mogla dati zlatne karte, ali tako? Ako ništa ostaće za nekakve arenice, trolove, a možda će biti dobra u nekom deku. Played 85 cards. Pekerle. Ljudi, hvala koji gledao, gledalo nas je 5 ljudi sve skupa.